stvarno, kako se zoveš kad si mrtav? Ajde, molim te, i onako mu niko ne dolazi osim mene, a ja znam kako se zvao. Meni to jedno slovo ništa ne menja. Čak mi malo i simpatično što ga nema. Što? Svi imaju sva slova. Onda sretnem Smilju. Da, iz osnovne škole. Smilji, kažem, jo, crna Smiljo, pa ti se ništa nisi promenila. Jo, ona meni kao, oh, naopako, ako sam ovakva uvek bila. Ej, ona pravi zube, mislim se, šta će ti kad imaš rak pluća? I ovako i onako ćemo svi na onkologiju.